plaćat, zašto ti je kese udržat? Blaženi sam, milostivi te, zašto ti je se pomiluvan?
θα δείτε και το live σε λίγο στο Facebook, αν μπείτε θα δείτε 14 λεπτά.
Od predvečnosti do kaj beše? Pred večnosti do večnih vremena. Amen. Ajde, vi ste se ovim baš Na pauzu, čakam da bi poklonilo za pisma, Stinjam sam prijatelj, da se razgovaram. Na pauzu. Srce od ministra
Zašto mirno je carstvo nebesno, blaženi se oni što plaća. Zašto ti će se udržat, blaženi se milostivi te. Zašto ti se pomiluvani, blaženi se čistite po srce. Zašto ti će go vidati.